Filip, čuo sam da suvo voće, na primjer suvo grožđe i slično, ima previše šećera i da uopšte nije zdravo, iako ga ima u zdravoj hrani. Šta misliš o tome? Tačno je da suvo voće poput suvog grožđa sadrži koncentrovanu količinu šećera zbog sušenja i gubitka vode. Kada se voće osuši, sve što ostaje su ugljeni hidrati, a posebno šećeri u mnogo većem volumenu nego kod svežeg voća. Međutim, ne treba nužno odbacivati suvo voće kao nezdravo. Iako je bogato šećerom, suvo voće je izvor vlakana, vitamina i minerala. Kako ti kažemo, ključ je umerenosti, ali isto tako više nego jasno da mi nismo umereni ljudi. Sad, iako ga jedeš, hajde makar pripazi na suvo voće koje sadrži dodate šećere, kao na primjer šampion koji se zove kandirana brusnica, koji je glikemijski ubica. I da, realno, 90% zdravih hrana, to jest tih prodavnica koje same sebe tako zovu, sadrže neverovatnu količinu junk fooda. Inače, ta pojava manipulacije potrošačima se zove greenwashing i realno predstavlja svesno dovođenje ljudi u zabludu kako bi kupili nešto što zapravo je zdravo koliko i baklava.